ogledalo je naše, ti to je to. Nikada. Ma nemoj mi reći. Mene poznaješ. Ma nemoj mi reći. Nikada. Svi i bogati plaču i tužni plaču. Nije stvar u bogatima i siromašnima. I čovjek plače. Ne bodi me da te ja ne ubodem. A što me guraš? Pa što me bodeš? A što me guraš?